sam ja baš na sastanku ovde u sindikatu sa radnicima željezničara i mediji i tako dalje. Ovaj, i mislim da pokrežu upozorje program i otvijek. Koja, ajde da kažemo, ne dolikuje niti ljudima, niti poslovodstvu na ovakav način, niti radnici su otišli na valjan način, niti je tamo urađeno nešto kako treba, niti je odnos bio korektan prema ljudima. Apsolutno, po meni, nije bilo ništa korektno što se tiče željezničara, odnosa poslovodstva i radnika u poslednje vreme. Možda i pre, ali ja sad kažem ovo zadnje vreme. Ono što je radnicima željezničara ostalo, baj da kažemo i tako, da smo tu tek od oktobra meseca se pojavili kao sindikalci, kao Nataša, Bursać Nataša, koja je predsednik sindikata, da tražimo ono što je treba da se isplati radnicima, to su te plate, da se pitaju šta je sa porezima, doprinosima, zašto nisu uplaćivani, šta je to sa poslom, šta je to sa firmom, zašto ovako kako je krenulo. Plata koje nisu isplaćene ovim ljudima jesu jun, jul, avgust, septembar, oktobar 2012. Pet punih meseci, a novembar je isplaćena akontacija od 40%. Za radnike, ja mislim, ovde koji su. Porezi doprinosi, što je najgore, to nisu regulisani od 2008. pa na ovamo. Pa pitanje je šta je to, ko tu radio od državnih organa, zašto to nije regulisano, kako će ti radnici u penziju, kako su ti ljudi snalazili sve to vreme, gde je ovo društvo otišlo kada vidimo šta se dešava, a da se ne priča o tome. Danas, evo, prvi put razgovaramo otvoreno javno o ovoj temi. Do sada je bila samo tema u gradu, iza ćoškova, iza ulica, možda na nekim sastancima, formalnim, neformalnim, ali konkretno ovako pred medijima nismo govorili. Jer ja nisam čuo da je bilo priče. Takođe, postoji zaštita radionica u Željezničaru, gde su radnici koji su invalidi ili sa posebnim potrebama, radnici koji su i u žarku zrenjanja školi pohađali tu školu takođe. Takođe i njima kasni ta isplata plata, ali ne toliko. Kasni septembar i oktobar i opet dobili su 40% od novembarske akontacije. Smenjivalo se rukovodstvo, ali do rešenja konkretnog nismo došli. Na kraju, krajem godine, svi radnici kojima je već prekipelo i koje je došlo do kraja, ulazili su bez para, bez ičega, na neki način sami pravili troškove sebi zbog putnog troška, zbog toplog obroka, su sporazumom otišli iz preduzeća. U tom sporazumu je pisalo da se odriču, da su tehnološki višak, da će tehnološki višak, da će otpremnina dobiti na 12 jednakih rata, svakom izračunata cifra po zakonu, i da će prva rata biti kad se steknu finansijski uslovi. Da li treba većeg apsurda? Mislim da ne. U roku od mesec dana od kad su otišli, oni su trebali dobiti te otpremnine. U roku od tih mesec dana oni su trebali dobiti izostale plate, pa je sad ova konferencija za štampu u ime toga da pitamo kad će poslovodstvo sesti sa predstavnicima radnika, sa vama, pa da kažu kako će, na koji način isplatiti, ali kako će isplatiti, a ne kako će stojati na papiru. Podom svega toga, naravno, smo sa gospodinom Zlatkom, našim zaštitnikom građana u Subotici, imali razgovore, pokušavali da dođemo do nekog konkretnog rešenja,
nagoveštavali ljudima iz preduzeća da to nije dobro što čine i da treba da se okrenu prema radnicima i da se dogovore na koji način treba korektno i pošteno završiti tu isplatu. Vidjet ćemo šta će svega toga biti, ali ovo je prvi neki zvanična konferencija štampu koja pričamo o ovom problemu. Nažalost, nije bilo dovoljno posla, ili nije bilo dovoljno sluha, ili nije dovoljno bilo angažovanje za taj posao da bi se ovi radnici zaposlili. I ovi radnici su ovde koji su bili dobijali oko 10.000 dinara mesečno. Svi ovih meseci kada su ulazili, ili čak i manje, ili čak i nisu dobili ništa, i zbog toga je nastao ovaj dug koji je ovde upisan. Ako pričamo o strukturi vlasništva AD Željezničara, imate ga na sajtu. APR-a. Onda vidimo da, ovo da kažem odmah da nema nikakve veze ni sa politikom, ni sa čim, ovo su otvoreno, udaljeno od svega, čisto radnički problemi i radničke teme. Aleksandar Matković sa 52,57%, Injac Stevan sa 15,366%, i akcionarski fond AD Beograd 14,868%, ostali su akcionari koji imaju 0,00 nešto. Tražim ovim putem da se poslovodstvo, izvršni i neizvršni direktori ili akcionari koji čine 2/3 glasova razmotre ovu situaciju u kojoj su se našli. Mi ćemo takođe kao radnici razmotriti u drugu stranu ovog svega. Vidjet ćemo šta će se dešavati u roku od sledećih par dana. I ako se tu ništa ne bude dešavalo, mi moramo podneti odgovarajuće prijave zbog toga što je po nama radnicima naneta ogromna šteta, što su otišli iz preduzeća bez plate do otpremnine, ali opet kažem, sporazumno. To znači da ih je muka naterala da odu da takav dokument potpišu i da bolje dobiju 15 ili 20.000 dinara na tržištu rada, nego da rade besplatno za nekog u preduzeću. Ovo je bio prvi deo koje sam ja izneo. Zlatko verovatno takođe želi nešto da kaže. Posle Nataša, ako ima nešto da dopuni, imaćete pravo i radnika da pitate radnike ako hoće nešto da kažu. Ako žele da nešto... Bilo je tu i maltretiranje, bilo je tu i pritisaka, bilo je tu i, ne znam, pozivanje, moraš se vratiti na posao nazad, skinut ću s tržišta rada i tako dalje. Bilo je tu svega, ali nećemo ulaziti u to, nego ulazimo čisto samo u ovu fazu da vidimo šta, kako može, a ne kako do sada ništa nije moglo. To je tema bila ove danas konferencije štampu i ovo nešto što smatram da smo morali da objavimo, jer dosta je bilo.